I gde ste? I dobrodošli u novu epizodu na The Profix kanalu. Tu je sa mnom moj brat Veljko. I ja. I danas igramo Clash Royale sad snimamo gameplay na accountu Fighter. Ona ide ruku tih Balkanca. Da, uzite u klan Arena A 9. ja imamo 50. Kikujemo zadnjeg u klanu. Klan Chest kupimo top 3 dobiju ko lidera. Mali veljici dobiti posle ko lidera, nemoj mu dati, ajde izađi dati. I ko mi šalje ovo bre. Pa i nije normalno još aktivno. Ko je to? Ona je Alexa. Ja i... Ajde, sad pošalji bet. Pošalji ti. Jebem li ti bombone. Šalji, bak ti debilčina. Ako ja ću... Izvinite. Izvinjavamo se. Ali ne osam. Pođu pik. Znaš ima neki dek od... Monster Force, ali vas da ga ne znam. Pušar si uzu? Jebem li ti freeze koga izmisli? Moje pokojna. Barem se odjebam taver ko ništa, ti ga kurac izmišli. I barem smo nisli cool kao ništa. Night, ba. To je to. Napaj drugo, ajde Giante bre. Level 6 Giant, samo može da radi ništa. Ali ipak. Ne može ni da prdne. Meni je level 5 Giant. Meni level 7. Vi koristite sve neke trupe. Misliš sve je building je debilčan. Nemoj da kloniraš majmune. Jes brati glup. Kako imam brig? Ode čovjek. Kažu, ono stavim brig među sam. Ode čovjek da radi posao. Da će ovo biti da nam je tako cool. Glavno se ne računa samo vam kažem. Nisam taknuli cool. Challenge uspio. Evo ćemo... Otvaram Crown Chest. Hoće da imamo challenge kao 2v2. Znači idemo. 2v1. Hoće da imamo to. Sveke bre. Idemo, Crown Chest. Pošto na telefonu sam, to vam sad da vam kažem. Crown Chest. 535 golda, 2 gema, 3 heala, 4 dalje goblina, 30 goblin genga i 37 zrapa. Ljudi, sad ćemo raditi challenge 1v2. Nekako se to radi. Znači ja tebe pustim da igraš ti protiv ovih dvoje. Ajde bre, nemoj da... Ne, ja neću. Idemo da igramo, ja ću igram Battle, ti me spektator. Da ja imam Battle da igram. Hoćeš ti? Ja ću prvi. Hoćeš ti drugi. Ti si drugi, ajde. Samo spektator. Čekaj, da znam i deke, jesam, ajde. 1006 donacija. To, prešao sam 1000. Gledaj ćemo sad. Sve ovako. Ti budi komentator. Da. Ti samo čuti. Ne palate bombora. Znači ljudi, on se bori, on stavlja da te prepremni, pa ispirite. Slabić. Slabić jeste, ništa mu nisam skinuo na taver. To on bije i ne urađe ništa. Ništa, kako? Staje bomber. Ja mamicu ti imam li ti oca, imam li ti kompjuter, televizor. Elitne probleme na level 12. 11 je bilo. To tako kaže. Kaži još, 13. Charlie, gde? Charlie Champel. Ali hvala šta ti gledaš. Sada ti bilo. Izvinite zbog bombone. Ti jedeš bombone, ja ne jedem. Ja jedem. Pa što me jedeš za bombone? Šta je klon? Znači nemaš klon. Pa ja nijem klon, bre. Ti normalno, to je klon. Pa si nubina. Sad si meni klon u deku. On se najviše potrebno. Griski. Gricka li ti ga ne grobe ti griska. Ej, bem li ti skeleton armija koje bacaš? Bem li tu pičkicu i bem li te u stranci? Sad ti jebem mater od zvijeza. Ajde bacite elitni goveda. Ajde, gdje su goveda? Ajde govedaro. Aha, pičkice, ne smiješ da bacaš. Dođi korpo ploda.
koristi Giovanata, koliko skup dek, brate. Ne. Samo još jedan bombon. Jo, 7000 bombone više. Znači, sad sam ja komentator. Debelog Sirije. Mi napadamo žestoko, on napada žestoko. Da li će on se odvolani? Naravno, jer te preberine jebem liti, mate, ribem liti, barberija, više. Sam bacio Fire Spirite, zašto se bacijate, ne znam. Bacimo erove. Ne, pičku natrag, bio sam 100%. Sada bacimo koplinjenje do ništa ovo debila, dakle to je moguće. A to nije moguće. Evo ga, rotio se debil sa 4 bombone. Ljudi, mi ću nešto bombone. Znači sad je On jedan ujutru. hiperaktivno dete bre, bombone samo je, drugo ništa. Znači sad je jedan ujutru. Mam, pola 2 bre, kak je, ti malo. Pola dva. Jebem li ti u raketu, ti jebem. Kaj? Bravo. Bravo, je vegan u bara najveće na Pa ću ja da svijetu. Liga Man Battle. Koliko falilo, jedan hit da udari, jao. Jebem li. Što sam se pukao u kolena. Isto ja sam pao sa 3090. Ti bre neće se prijeti, ti snimaš, ja ne snimam. Ti možda gledaš sve ovaj battle. Igraj bre debilčino, si te pobedi ovaj. Još mi je počeo. Da nije. Numbara. Viš kad ti bombe umetne. Kakav bomba? Blokirao ti bombone. Rekao si bomba kad to metne. Bombona. Rekao si bomba. Bombona. Bamba, ti si repa bomba. Dođi mi je na koleno. Prođe to završiš i prekidamo snimanje. Da, uđite Samp igrači na servere Hard Gaming i Balkan, ne znam kako se zove, napisat ću u deskripciji. Znači imate, dobio se lideri, game masteri, admini i sve to. Oni to nisu ne znam što je. Znaju šta je, to su helperi i admini. Uđite na Hard Gaming, uđite u organizaciju policije, a na... Uđite u mafiju bolje. A na ovaj Balkan, ne znam kako se zove, ću napišem u deskripciji, ubacit ću još neku organizaciju ili tako nešto. Inače, ja sam na Balkan, tom kako ne znam kako se zove, ja sam tamo admin, level 2. Ja sam mafija. A na... nisi mafija, ti si na Hard Gaming mafija. A na Hard Gaming sam lider policije, tako da na Hard Gamingu možda uđete u policiju. Tako da uđite i zabavite se na oba servera. Imaju isti kvalitet. 27 igrača dnevno. Ja volim da imam bombone. Ovo ja sam napalio na bombone. Goblin Gang, radiš bez nervno. Viš kad Laz ima bombone u kuću. Znaš, kad veliko. O, šta radiš to, debilčino je? Ma, bombona mi je bitna. Mislim kako... Ja ću da igram sad. Ja Evo, sad igram ja, on je na bara. Ne znam pojma, nema pojma da igra. Ako dođeš plan članak, ispušimo ruku. Gdje što se radi na moj account? Tvoj account, sprdi se, jede se govna, bamba, bam. Kad pacim na kolektor vizorda. Najte sam bacio, ja nabijem ti ga najte, nem ti ga majke. Ubi ga. To. Kolje ovoga, kolje. I... Nemoj da mi reći da sam prekinuo da snimam. Gotovo. Svršeno. Što bi se rekao svršeno. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like, share, subscribe. Vidimo se. I uskoro će biti napravljena Facebook stranica i Instagram. Tako da, evo Fighter je upao u Arenu 8. Zahvaljujući Veljku. I vidimo se u sljedećoj epizodi na našem kanalu The Profix. Pozdrav!